Ćao dragi moji, dobro dan i dobrodošli u još jedan video. Nedostajali ste mi jer sam čekala ovaj utorak da vam se ponovo javim. Kao što sam rekla u nekom od prethodnih videa, ovaj gap između, to jest ovo vreme, ovaj prostor između četvrtka i utorka mi tako nekako dugo traje i mnogo mi nedostajete. Danas sam inspirisana da pričam o ovoj temi, još uvek ne znam kako ću nazvati video, ali bit će nešto u smislu života po pravilima drugih ljudi ili života po očekivanjima drugih ljudi. Na ovaj video me je inspirisao dokumentarac o Taylor Swift. Ona je američka pevačica. Ja ništa nešto puno nisam znala o njoj i sasvim slučajno, naravno da nije bilo slučajno, listala sam Netflix, imala sam 2 sata, 3 viška, onako između nekog posla i upalila sam Netflix i prvo mi je izašlo onako ponuđeno, sad sam zaboravila tačno kako se zove naslov filma, ali u pitanju je dokumentarac. I videla sam da je u pitanju bila Taylor Swift i pošto ja zaista ništa o njoj ne znam, to jest nisam znala u tom trenutku i nije me nešto sad ne znam preterano ni interesovalo, znala sam par njenih pesama i to je to, znala sam da je pevačica, znala sam otprilike da je mlada i da je to to. Međutim, nešto me je povuklo da ga pogledam. Mislim da sam kao prvo krenula, ovo je vjerojatno nešto bez veze, ali onda mi je nešto kao reklo, ajde pogledaj bar trailer, pa sam pogledala tu najavu i onda me je jako zainteresovalo, sam videla da zaista priča prave momente iz života, šta je se dešavalo, kako je to podnela, neke strane iz psihičkog aspekta i rekla sam, ok, mislim da ovo vredi pogledati. Pustila sam film i malo je reći da sam ostala onako u wow momentu, da sam ostala oduševljena i da sam zaista onako otišla s Netflixa pod velikim, velikim utiskom. To je bilo prekjuče i baš sam onako rekla, utorak će morati da ide ovaj video, da im ispričam dva aspekta. Jedan aspekt da život zvezda, velikih svetskih zvezda, milionera, ekstremno uspešnih u svojim poslovima, nije uvek med i mleko kako ga mi vidimo, kako mi, obični ljudi, tako da nas nazovem, koji se ne bavimo javnim poslom, ne znam u kolikim velikim razmerama i možda nemamo tolike količine novca, možda mi vidimo taj način života malo drugačije nego što jeste. A druga strana je strana koja jeste tema ovog videa, to je po čijim to očekivanjima živimo. Ona je počela, koliko se sad dobro sećam, da se bavi muzikom negde od 11. godine već. Pevušila je po nekim školskim priredbama, onda je negde onako mic po mic išla od jedne do druge države u Sjedinjenim Američkim Državama na ta neka dečija takmičenja, svirala je gitaru, pevala je tu country muziku, onako haljenice, kaubojske čizmice, gitara. I rekla je kako je još od malih nogu naučena da bude srećna, ali naučena da bude srećna kao neki pattern, kao recimo definicija nečega i to pratite i to vam je ono, ok, ovo je sreća, ovo je naučena sreća, ovako se smejem, ovako se ponašam, ovako treba da izgledam, ovo me treba da govorim, ovo me ne treba da govorim i sve su to negde delovi moje definicije sreće. Kako se vreme razvijalo, rekla je da je osnovna poenta njenog života postala to da se što više, što bolje i što uspešnije bavi muzikom. Maštala je da jednoga dana bude onako svetski poznata i kako je počela malo više da nastupa, kako je negde sa 17 godina, ja mislim, dobila neku veliku nagradu, shvatila je da joj je postala svrha života i da joj je postala, da joj je jedini onako parametar sreće postali su ti aplauzi i postala je pažnja, to jest odobravanje drugih ljudi, to jest njene publike. Sa 17 godina je dobila neku veliku nagradu, negde, ne znam sad tačno gde, sa nekim velikim imenima onako svetske scene i na toj nagradi se pojavio muž Kim Kardashian, Kanye West. Ja se znam da je on neki mnogo poznati muzičar, ja zaista ne znam ni jednu njegovu pesmu, možda i znam, ali ne znam da je to on. Ja ga znam kao muža Kim Kardashian. On se pojavio dok je ona držala, da, dobila je nagradu za najbolji spot godine, kada je imala 17 godina.
Pojavio se na binu Kanye West, oteo joj je mikrofon. Sad zamislite devojčicu koja se od 11. razvija u tom poslu. Sony je objavio, ja mislim, njenu prvu kasetu ili tada CD, recimo sa 14. ili tako nešto. Sad zamislite devojčicu sa 17. koja ispunjava svoje snove, koja stoji pored tako velikih imena. Ona je fan u tom trenutku Kanye Westa, koji joj otima mikrofon u sred razgovora i koji govori: Taylor, pustit ću te da završiš, sve okej, ali ja moram da kažem, onako je vrisnuo u mikrofon, da tvoj spot nije ni približno najbolji u ovoj kategoriji, da Jennifer Lopez, ne, da Beyoncé ima najbolji spot ove godine, sad ne znam koja pesma bila u pitanju, i onda je tako vratio mikrofon i publika je počela da govori ua i počela je da zviždi njemu. Jer ko još dođe na binu i uzima mladoj novoj zvezdi, kako bi rekli Amerikanci, starleti, jer kod njih je starleta nešto potpuno drugo nego na našim prostorima, to je zvezda u usponu, ko bi oteo devojčici od 17 godina mikrofon i tako nešto rekao, onako zgazio joj ispunjenje snova pre nego što ih je i udahnula dovoljno. Ljudi su iz publike počeli da zvižde i da negoduju, ali njemu. Ona je to shvatila kao negodovanje sebe. To jest, ona je to shvatila kao da oni njoj negoduju, kao da oni smatraju da je Kanye u pravu, da njen video nije bio najbolji video, da njen spot nije bio najbolji spot, i ona je onda počela da sumnja u sebe. Od tada je počela da razmišlja kako ona možda ne pripada na toj najvećoj svetskoj sceni sa najvećim mogućim imenima i konstantno je imala to u glavi: sad ću ja njima da pokažem, moram da radim bolje, moram da radim više. Pa i onda, recimo, godinu ili dvije nakon toga bila je neka nominacija opet, ne znam da li su MTV nagrade ili šta li, već zaista ne znam da li je možda bila čak i da dodala Oscar za nešto. Uglavnom, bila je nominacija za najbolji single, najbolji album, najbolji video, najbolji šta god. Ona je bila na vezi sa svojom menadžerkom koja joj je rekla: sve su kategorije još uvek prošle, ni u jednoj nisi nominovana. Ona je onako toliko bila razočarana i opet je to shvatila kao potvrdu da njena muzika nije dovoljno dobra, da možda ona tu ne pripada, da ne pripada na vrhu svetske scene, i onda je ponovo onako gurala sebe, išla glavom kroz zid, konstantno se trudila: ok, moram da napravim bolji video, moram da napravim bolju pesmu, moram da napravim bolji album, i moram bolje, i moram bolje, i moram bolje. I konstantno je ulazila u taj začarani krug od toga koliko napunim stadion, koliko će da mi zvižde ili koliko će da mi aplaudiraju, i počela je bukvalno da živi za te aplauze. Kroz sve te godine njenog razvitka, pre svega od devojčice do mlade devojke i žene, a onda i razvitka u struci, to jest na toj svetskoj muzičkoj sceni, ona je neko ko kaže da je odrastao tako da se nikada nije ubacivalo u konflikte, da nikada, čak i kad se to desilo sa Kanye Westom, kada su je pitali novinari, ona nije ništa ni loše rekla o njemu, bila je u fazonu: ja sam bila počastovana da sam delila binu sa Kanye Westom, ja sam bila njegov fan i da, nije mi bilo prijatno, ali ja zaista ne želim da produbljujem ovu priču i želim tipa da se samo ova priča zaboravi. Ona piše svoju muziku, tekstove svojih pesama ona piše, obično su autobiografski u tom periodu šta joj se dešava, i zbog toga je negde i publika voli. Znači, ona je negde autobiografske pesme piše, dobra je onako devojčica i stalno je izbjegavala konflikte, i vrlo često je počela da primećuje da joj je tačno postao obrazac ponašanja. Treba da se izgleda ovako, treba da se bude ovoliko mršao, treba da se ovako oblači, treba da se smeška pred kamerama. Kada me nešto pitaju, pričam samo vezano za moju muziku, ne izražavam svoje mišljenje o politici, ne izražavam svoje mišljenje o bilo čemu drugom što nije vezano za moju muziku. Ne koristim svoj uticaj, tada već veliki, na široke svetske narodne mase, u bilo kom drugom smislu. Koga briga šta ja mislim o ovom ili onome, koga briga šta ja smatram da treba ili da ne treba da se radi, ljudi me samo vole zbog muzike i to je to. Onda je to počelo da je guši, onda je često htjela da kaže javno svoje mišljenje o nečemu, da, ne znam, podrži
LGBT populaciju, da podrži jednakost žena, da podrži prava žena, pošto u njihovoj struci je jako mnogo ljudi koji ih prate, jako mnogo onako stvarno fanova, to jest obožavatelja koji su na granici zaista zdravog razuma. Dešavalo je se da je pljačkaju, da je prate, da je upadnu u stan, dešavalo je se dok je na putu da je neko kako se to kaže, obije stan i spava u njenom krevetu. I onda su se u politici potezali neki određeni akti u tom trenutku koji su štitili prava žena, koji su štitili prava gej populacije, koji su štitili prava dece, koji su štitili neke stvari i neke životne fundamentalne tačke i teme koje su se nje duboko privatno ticale, bez obzira na njenu muziku i bez obzira što je ona bila neko ko peva. Nakon toga je počela da shvata da ulazi, pošto je naravno bila slikana svuda, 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 bukvalno nije mogla da izađe iz zgrade svoje ili kuće, od vrata do kola, da je ne bi čekalo stotina fanova ispred, da je ne bi fotografisali razni paparaci. Ona je kao i svaka žena, kao i svaka osoba na kraju krajeva, naravno imala momente gdje je bez šminke, gdje je naduta, gdje je u PMS-u, gdje je malo deblja, gdje je malo mršavija, gdje se, ne znam, pojavi celulit, gdje se stomak nadme, gdje su grudi razmerne, gde ima bubuljicu kao i svi mi. Onda je počela da hvata sebe da joj smeta previše, da je previše prisutna u javnosti, a da nije muzička scena, znači, a da nije, pušta se njen spot, ne znam, pušta se njena pesma, pušta se snimak sa nekog stadiona koji je napunila, nego da su to slike, da su to nagađanja, da su to paparaci slike gde je onda neko komentariše, ocenjuje njen izgled, pa su to onda izjave raznih ljudi. Ja ne pratim puno zaista američke medije, ali sam kroz ovaj dokumentarac i ranije kroz neke strane kanale shvatila da oni zaista imaju nekad emisije da, recimo, dovedu pet ljudi koji ne vole jednu javnu ličnost i onda tako pletu po njima od karijere do privatnog života, do izgleda, do, ne znam, ljubavnih afera, do svega moguće, porodice, dece, sve živo prečešljaju onako zaista bez dlake na jeziku i vrlo često ne tako ljubazno i ne sa toliko puno poštovanja. I dešavalo se da je počela da je smeta, da je hvatala sebe, da je stalno išla na društvene mreže, da je stalno išla na sajtove tih časopisa da gleda te svoje slike, pa je počela da pati zato što je tu negde malo ispao stomak. Pa je onda, ne znam, mjesec dana se samo priča o tome da li je Taylor Swift trudna zato što je malo ispao stomačić. I onda je počela da se zgladnjuje. I onda je toliko počela da se zgladnjuje da je shvatila da je u problemu kada nije mogla da iznese par sati koncerta da otpeva, nego jedva bukvalno preživi i padne polumrtva u backstage čim siđe sa scene. Prikazivali su u tom momentu, pošto onako baš su dobro radili dokumentarac, sinhronizovano je sve dok ona priča, jer njen je život propraćen kamerama još od tih prvih početaka i još ranije, kao što i mi danas svi imamo video ovome ili onome, neku sliku i nešto. I onda su tako, tako lepo sinhronizovali sve to hronološki, vremenski, dok ona priča svoju priču. I onda je počela da se izgladnjuje i došla je do momenta da je toliko mršava, da je zaista toliko mršava, da su je upoređivali sa, ne znam, fotomodelima i celu tu njenu figuru, ali onda nije imala zadnicu, jer molim lepo, žena treba da ima zadnicu. I onda, ako je onda govorila, shvatila sam da ne mogu nikome da udovoljim više, to je da ne mogu svakome da udovoljim, jer ako sam dovoljno mršava da mi je stomak, ono, bukvalno kost i koža, onda nemam dovoljno mesa na sebi da imam zadnicu. Ako se ugojim dovoljno da mi se prosto počinje ocrtavati zadnica na telu, onda je negde malo logično, iako sam mnogo trenirala, da mi se možda negde malo vidi stomačić. I onda je shvatila da je zaista otišla u tu psihološku crtu gdje je postajala depresivna, gdje je sve živo analizirala, gdje je zaista otišla u debeo problem sa ishranom. I onda je jednostavno rešila da će jesti, da joj treba energija, da joj treba snaga, da je njeno primarno zanimanje biti pevačica, izneti sve te show programe, sve te nastupe, sve to što biti jedna svetski poznata zvezda pevačica znači u tom trenutku u državi u kojoj ona živi.
I tu je negde krenula njena promena u tom pogledu šta ću da jedem, kako ću da jedem, ugojiću se i zdrava ću biti i bit ću potpuno okej. I jedna od stvari koje je prekinula da radi jeste: ne gledam više svoje slike, ne gledam više kome kako komentariše, ne gledam klipove gde snimaju cele tutoriale emisije o meni, gde mi komentarišu nos, usta, obrve, stomak, zadnjicu i tako dalje i tako dalje. Nakon toga se desilo nešto da je Kanye West ponovo godinama kasnije snimio neku pesmu gde je nju nazvao pogrdnim imenom, gde su bukvalno puni stadioni koji su došli da slušaju Kanye Westa pevali tu pesmu sa njom, i onda se desilo da je cela javnost tu krenula nju da osuđuje i cela javnost se onako potpuno okrenula prema njoj, gde je jednostavno svi su tabloidi. Mislim da je ona rekla, sad se ja zaista ne razumem u Twitter jer nemam Twitter, ali tipa nešto mržnja prema Taylor Swift je bila bio je hashtag koji je bio iskorišćen, lupiću, ali milijardama puta. Sad ne znam koji broj milijardi puta. I sad zamislite nekoga ko ima uverenje i definiciju da mu život vredi samo ukoliko je podržan od strane publike, samo ukoliko je onako dobija potvrdu kroz taj aplauz i kroz konstantne pohvale od strane publike, kada se bukvalno celo javno mnjenje svetsko, a pogotovo američko, okrene protiv takve osobe. Ona se povlači iz muzike na godinu i nešto dana, odlazi potpuno onako mislim da se negde malo i sklonila iz grada u kome je živjela, možda čak i čitave države. U međuvremenu se zaljubila u nekoga ko potpuno nije poznat javnosti i sa kim je onako držala vezu u tajnosti, to jest ne u tajnosti, ali van oka medija. U međuvremenu je počela da radi na sebi, u međuvremenu je naravno, kao i svi mi, počela da sazreva i ulazi u neke zrele godine, bliže 30-ima, i kada je bilo sve ovo sa biranjem, pomozite mi reći, sad mi je stao mozak, Donalda Trumpa, ona je odlučila da ne želi više da ćuti, ona je odlučila da neće više da prati staru definiciju kako treba jedna mlada žena, mlada pevačica da se ponaša, da treba da spusti glavu i da ćuti, već je jednostavno odlučila da iznese svoje mišljenje javno. Svi su je protiv toga savjetovali, pogotovo muškarci, jer su, verovali ili ne, u Americi muškarci dosta, dosta onako patrijarhalno vaspitani, tako mogu da nazovem, negde približno našima, i našima na Balkanu i u bivšoj Jugoslaviji, i negde ceo njen PR tim, management tim, koji se sastoji od desetina i desetina ljudi, svi muškarci su bili protiv toga da ona izađe protiv Donalda Trumpa, da negde iznese svoje mišljenje, da pozove prosto njene fanove, tada ih je imala ja ne znam koliko miliona na Instagramu, da prosto pozove svoje ljude, ljude koji veruju njoj, ljude koji prate njenu muziku, koji prate njen životni rad, njen životni rad i delo, da jednostavno pozove da se ono, da mućnu glavom, da razmisle, da jednostavno ona negde iznese svoje kriterijume, jer je smatrala da je dovoljno odrasla mlada žena, da je zaista kroz svašta prošla u životu, ono, od najveće slave do gubitka toga potpuno u trenutku, do potpune depresije i suicidnih misli, do prave ljubavi, do svega. Naravno da je to radila, izašla je u javnost sa nekim svojim mišljenjem, nikada se u životu bolje nije osjećala. Trump je izjavio da tada, otkako je ona krenula da koristi svoj glas, ne samo za pevanje, nego onako da menja svet, da jednostavno iznosi svoje mišljenje, da postoji kao jedinka, kao žena, kao deo društva, bez obzira na to što je pevačica i javna ličnost. Trump je izjavio da malo manje voli njenu muziku, ali se ona osjećala bolje nego ikad. Dobila je milione, milione dobrog feedbacka. Tada je počela da razmišlja o tome. U međuvremenu je i mama dobila rak, i onda je malo pričala i o tome koliko je ona imala milione u banci. U tom trenutku apsolutno nikoga stid da podeli svu svoju sreću kad napuni, ne znam, najveći stadion negde. Kaže da bukvalno nije imala nikoga da pozove, u tom trenutku nije imala tog momka. Toliko je bila posvećena samo o odobrenju toga što ona radi od strane publike, da je shvatila da bukvalno nema nikoga, da je imala svoju mamu koju voli najviše na svetu, i mama joj je tada dobila rak.
I onda je pričala koliko u stvari zaboravljamo šta su važne stvari u životu, koliko u stvari možda nekad zaboravimo da kažemo dobro jutro svojoj porodici, partneru, roditelju, detetu. Ne znamo šta nas sutra čeka, ne znamo da li će sutra ta osoba da se probudi ili da li ćemo mi sutra da se probudimo. Mama joj je ozdravila, naravno, hvala Bogu, ali je i taj period onako dobro, dobro psihički je pokosio. Nakon toga, kada je onako konačno odlučila da podrži sve ono što ona podržava, napravila je najbolje albume, napravila je najveći uspeh, dobila je još više fanova, još više followera. Zašto? Zato što je konačno pratila ono ko ona jeste istinski. Znači, nije više radila po definicijama, uverenjima i obrascima šta jedna devojčica treba da radi, kako je učio tata, kako su je učili razni, razni ljudi u njenom životu iz najbolje namere, jer to je ono u što su oni verovali, nego je jednostavno postala mlada žena koja prati svoje srce, koja apsolutno prati svoju istinu i živi svoju istinu. I sama činjenica da živimo svoju istinu, ja to uvek, uvek, uvek prvo, prvo i osnovno ovde vas i sve ljude s kojima radim pokušavam da naučim. Kad živimo svoju istinu, sve ostalo okolo će da nas prati. Oni ljudi koji ne mogu da se nose sa našom istinom, sami će se povući. Oni ljudi koji nama ne prijaju u celoj toj konotaciji naše i njihove istine, vrlo lako će nam biti da se mi od njih povučemo. Sve ostalo će doći nama samo. Ovom pričom i ovim videom htela sam samo da vas malo onako prodrmam i da se zapitate za čije ja to odobrenje živim, čija ja to očekivanja živim, šta sam ja to naučio ili naučila, koje su mi to definicije koje mi kroje život, koja su mi to uverenja da se nešto mora raditi tako, tako, tako i tako, a svestan sam ili sam svesna da mi to ne služi, to me čini tužnom, to me čini kao da ne postojim. Ja sam se oduševila filmom koji ima Netflix, ne znam kako se zove, ali sigurno će vam izbaciti, možete čak i da tražite na YouTube-u dokumentarac o Taylor Swift. Imam izuzetno poštovanje i ljubav prema njoj, zaista sam onako u duši cijelog filma osjećala onako beskrajnu ljubav i sa svakim novim minutom sam nekako osjećala kroz šta prolazi, mogla sam da se poistovetim u mnogim nekim momentima u smislu kako sam naučena, kako prosto u nekim delovima sveta muškarci smatraju da žene ne treba da dignu svoj glas, da žene ne treba da žive svoj život kako bi one htele, da je jednostavno sloboda ono čemu težimo. Sloboda je, za mene je sloboda jednako ljubav. Sloboda da dozvolim sebi da budem na dnu, na vrhu, u sredini, jaka kao stena, da se rasplinem totalno, da dođem do nervnog sloma, da psujem, da bacam, da plačem danima, a onda opet da se smejem, da imam nove ideje, da imam nova razna iskustva, da podržim nekog i da neko podrži mene, da budem sama i da budem u društvu, da me neko opsuje da je to u redu, da dozvolim drugome sve ono što dozvoljavam sebi, a to je pravo izbora i sloboda. I eto, htela bih zaista da vas podstaknem ovim videom da malo razmislite za čije to odobrenje živite, po kojim to uverenjima živite, da li vam se neki deo života trenutno ne dopada, probajte poći na izvor, a izvor je uvek definicija toga što živimo. Uskoro vam dolazi video baš o tome šta su emocije, šta su misli, šta su akcije, kako se sve to slaže, kako uopšte stvarnost, kako uopšte percipiramo život, kako uopšte shvatamo i obrazujemo sopstvenu stvarnost. Iskreno se nadam da će vam ovaj video značiti, iskreno se nadam da će vas negde malo zdrmati da razmislite o ovoj temi. Želim da vas pozovem da zapratite moj YouTube kanal, da podržite moj rad, to je crveno dugme pored moga imena. Podelite ovaj video na vašim društvenim mrežama ili ga pošaljite nekome u inbox za koga mislite da može da mu pomogne. I za kraj želim da vas zamolim da se setite da imate mnogo toga u životu, da ste bogatiji nego što mislite i da jednostavno postoje milioni ljudi, pa čak i oni prebogati, oni slavni, koji bi danas dali sve na svetu, da imaju živog roditelja, da imaju nekoga da ga voli, da ga zagrli, da imaju nekoga da mu kaže ponosan sam na tebe, da imaju nekoga da mu kaže bit će sve u redu i tako dalje i tako dalje. Šaljem vam more ljubavi i vidimo se u četvrtak u novom videu. Ćao!